Ovo je Saša. Sa Sašom i sa Nebojšom veoma često u prošlom nekom vremenu smo razgovarali o mnogo čemu, tako da ja znam šta razmišlja i on, znam šta razmišlja i Nebojša koji nas prisluškuje tamo. Sale, poštovanje. Pozdrav, nismo se skoro videli. Nismo, Boga mi... Od pre dve godine? Od pre skoro dve godine. Februar, tako. Kad je ono bilo da, katastrofa. Da, pa pravim rečima stvarno katastrofa za ovaj naš kružni put. Znaš šta imam pred očima? U izvoru, onaj, ne mogu mu se sjeti imena. Da. Ušao sam ovako kod njega. Devet ovakvih. Tako. Kao bebica. Tako je. I onaj ubi. U tom trenutku to se, nažalost, tako stvarno dešavalo. Greota, mi nismo sprečili ništa. Ništa nismo dobili. Samo mi, seljaci, konkretno na kružnom putu smo u gubitku. Nismo zaustavili u tom trenutku afričku kugu. Znamo da je se u Zaječar pojavila naknadno, pa se pojavila i još dalje. Znači, ovo je bilo bez efekta. Verovatno politika, ne znam šta je već tu uticao. Ne, ali nijedna nije bila bolesna. Nijedna nije bila bolesna, nijedna. Mi smo dali, recimo ga, evo, konkretno ja, konkretno i taj u izvor Boka, on se bavi tim. Boka. Da. On je dao rasnu svinju. Ma plakao je čovek. Rasnu svinju koju je platio skupo, rasu. Mi sad uzimamo, evo ja sam uzeo nekakvog, nemamo pojma ko je, ježli je, šta je, šta ti da to uzimaš. Tad su nam ga otkupili, recimo ga, po 180 dinara. Najveća cena je bila. Sad su 400 dinara. Koliko? 400 dinara kilo prase, znači ne možda ga nađeš. Najezda, ljudi svi hoće da počnu da čuju i to ne možda biraš. Ovo ti je stajalo dve godine prazno. Dve godine prazno, i tako. I ovih dana ti si video? Vidim na portalu, da vidim uopšte, informisan sam, pustilo se, ajde da počnemo, tražiš prasci, nema prasci, niko, 300 dinara, bila 320, sad 350, stigli smo do 400 i nema ih. A... Evo, doneli su, šta su doneli, koliko ti kaže, toliko ako hoćeš da počneš da čuoš. I to nije u rasu, to ko zna kakav je ježlije, šta je to već, nemam pojma. Još ne znam šta je. Šta je, a... Tako da, gubitak je veliki, samo mi nismo bili spremni da stane iza nas neki pravnik, neka pravna služba, pa da nas zaštiti. Nažalost, to je tako u ovu našu državu, uvek ga izleče seljak. Ali, šta ćeš, mi će pokušamo, ja se ne bavim time, ja, profesionalno svinjarstvo mi je, znači, uzgred za sopstvene potrebe. Bavim se govedarstvo većinom, ali ljudi koji žive od toga su u gubitak, Boga mi, osetili su to. A ima takvih na kružnom putu? Ima, znači u tom trenutku su bile se već kristalisale takve svinjarske, da kažem, mini farme. U ove dve godine su mogle da prerastu malo po ozbiljnije. Evo sad masne možda nađemo negdje? Ne može nigdje. Ne može, to bolje da tražiš, da ne kažem, drogu. A mast ne može. Nemoj drogo, zlato. Zlato, da. Kaže mi, kako se obstajao, ajde, ovih godina, ja sam s Nebojšom otvorio jednu ozbiljnu temu, jesi uspevao? Pa, ja znam za tvoj način razmišljanja, tvoju borbu. Šta da kajem, pa mora, mi se na svaki način domišljamo, snalazi se. Čuvali su nam, recimo, ga tamo gde je bilo dozvoljeno, pa onda ne možeš, troškovi veliki. Pa na kraj smo svi kupovali, a sve je to trošak na budžet, kućni budžet. A ovo drugo što radiš? Drugo što radim, radim profesionalno, pokušavam da se bavim, znači mlekarstvo, pretežno mlekarstvo, ova mlekarica i dalje radi, sir prodajemo na pijac, ozbiljno, koliko možemo, koliko u našem domenu. Koliko imaš krupno stoko? 25-6 krave, znači... Imaš ozbiljno gazdinstvo? Ozbiljno, ja, supruga, deca, znači svi smo tu aktivni. Porodično? Porodično. Od grada je si dobio nešto? Boga mi pravo da vam kažem, prestali smo i da se okrećemo prema grad, jer za sve šta traže oni, traže, znači, brdo papira. A jednostavno da ti vrate tvoje pare. Prvo mi mora da platimo, pa onda te iste moje pare da bi mi oni vratili, ja treba da spremim brdo papiri. Za osemenjavanje, jedno prosto osemenjavanje krave,
ja imam na godišnjem nivou po 20-25 krave da se osemene, treba mi vrate, ne znam koliko od kravu se vraća. Ja moram da vratim i priznanice, da iskopiram i sve to, to nije mala papirologija za mene. Ja izgubim dva dana, a meni dva dana u polje. Nemoj da ti uvedu kase. Ništa nije čudo, razumiješ. Svido, tvoje kolege gore su izlazili i prosipali mleko. Šta radiš ti? Kako, imaš zatvoren sistem da, ovde? Da, moja sreća, znači moja. Mislim, razmišljao sam malo ranije o tome da ne dođem u tu situaciju, pa sam sve to, celokupnu moju proizvodnju prerađujem, sopstvenu mlekaricu imam. Znam kako beše, supruga da, radi jedan deo, ti drugi, sećam se. Da, da. To je, znači, kod nas i dalje tako funkcioniše, mi smo ovde, mlekara si radi svoj deo posla, supruga je dole i funkcionišemo. Mi smo razgovarali sa Nebojšom da dolazi vreme kad će hrana biti, ajde da uzdam malo grublju reč, oružje, odnosno strateški jedan deo. Nadam se i mi se nadamo, kao što su se i nadali naši godinama, će bude bolje, će bude, mada i mi se nadamo, da se ne nadamo ne bi ni naradili to, ali ne vidim da idemo mi u tom pravcu kao država, kao sistem. Razočaran sam prosto što sve gde može seljak da se natisne, on se natisne, da mu se, znači, iako treba traktor da mu se da, sad je bio neki konkurs 50, 40, 10, to su odvojena, odreljena sredstva, ne može to da, znači, da uzmu svi koji hoćeju, i to su striktne mere da mora da ti je i krava ošišana i ne znam šta, mislim, gluposti, bezvezne stvari. A dođi, prođi na teren da vidiš stručna služba postoji, ko se bavi time, daj njemu, ko je već ozbiljno. Tako je. Mnogo prosto može. A država, Sale? Država kao država se oglušuje i izlezne ministar Nedimović i on nam priča bajke. Ja imam dodir sa ljudima na pijac, sa ljudi koji nisu na selo. Na pijac kad prodajemo sire i oni istekli su takav utisak da mi smo seljaci, nama država mnogo nešta daje, mi smo bogati, no na terenu to ne je baš tako. Nafta na 206 dinara vrlo teško može da ti se isplati nešto. Znači, tema je opširna, mi možda pričamo pet dana. Tu ćemo da prekinemo, Sale. Tako je. Planiraš dalje da šireš ovo? Za sobstvene potrebe da napunim ovo, znači dve, tri krmače i to je to, ništa za tržište, a samo za sebe, pošto... A šta kažu drugi? Pa drugi... Jesu krenuli da traže? Krenuli su traže i sve to nekako idu opipom, jer iz tog razloga ne zna šta će da kupi. Oprezno, da. Oprezno, znači... E, to je isto problem, završavamo. To je isto problem u državi, što ne postoji sistem i što nisi siguran. Jer tako ne bojiš, a šta će za tri godine? Šta će za dve godine? A ti celu porodicu doveo ovde. Kao što su se organizovali da nam otmu svinje, recimo, da dođu i da otmu, možda se organizuju i sad da kamion prođe da kaže evo vam rasa, pije, treni, jokšir, ne znam šta već ima, uzmite, platite ga po tržišnu cenu, 250 dinara je u Novi Sad, a oni nama, dok dođe do nas, ono 400, razumeš? Znači, tu je... Sve se oglušio. Zapamtite ovu poruku, Saletovu za kraj. Dakle, način na koji ste ih uništili, ajde sad nam pomognite da se vratimo. Tako je, aktivirajte se. Vidjet ćemo se ponovo. Tako je. Izvini, bio si tamo u radionici. Nema loše, ja sam stalno na terenu. Sve najbolje. Važi, hvala.